Dobro jutro, koleginice, vama, dobro jutro naravno i svim našim gledalcima. Evo, nalazimo se ovde na trgu Nikole Pašića. Moram reći da je već onako ugrejalo, 28 stepeni trenutno u našem glavnom gradu, kako su rekli naravno iz Hidrometeorološkog zavoda, 41 stepen biće danas najviša dnevna, ali to se meri u hladu, moramo znati i to, na ulici će biti minimum 50, tako da topla preporuka je baš onako da kažem, topla preporuka je da se sklanjate negde u hlad i da izbegavate najtopliji deo dana, ako baš morate voda, možda čak i taj neki peškirić da nakvasite malo pa da stavite na glavu, uopšte nije loša ideja, jer stvarno je nekad neizdrživo kada beton upekne i kada krene da isparava. Što se tiče noći za nama, 95 puta je hitna pomoć intervenisala. Kako su rekli, od toga 84 puta na licu mesta. Jedna osoba je lakše povređena na Zrenjaninskom autoputu. Radi se o jednoj starijoj ženi starosti 71 godine, ali je sva sreća puštena na kućno lečenje. Ono što je obradovalo sigurno sve Beograđane jeste informacija, tačnije, sekretarijat za javni prevoz grada Beograda objavio je da su završeni radovi na održavanje autobuske okretnice Zeleni venac, tako da će svi naši građani, ovo informacija naravno od juče, tako da će svi naši građani moći sad konačno da koriste svoju okretnicu kao i do sada. Ono što takođe uvek apelujemo da naši građani dobrovoljno daju krv, jer naše malo nekome znači mnogo. To će moći da urade danas kod Beogradskog zoološkog vrta od 10 do 14 časova, znači Beogradski zoološki vrt od 10 do 14 časova. Časova postavljene autobus kod zoološkog, postavljen će biti naravno autobus kod zoološkog vrta, pa ako imate dobru volju i da pokažete malo humanog gesta, svratite do zoološkog vrta, ako možete naravno prošetajte se i tamo, pogledajte malo i te životinje, uživajte, popite neki sok i nek vam dan bude kompletan. Ono što uvek negde je deo mene kada se javljam sa Beogradskih ulica jeste i taj sportski deo. Juče smo ispratili peto kolo Superlige Srbije. OFKA Beograd je gostovao TSC u Bačkoj Topoli. Ono što je stvarno bilo neverovatno, romantičari su se vratili u Superligu Srbije i jasno stavili do znanja da neće sa njima uopšte biti lako. I sa crvenim kartonom na kraju krajeva pobedili su 1-0. 1-0 je bilo u prvom poluvremenu, tako je i ostalo do kraja. TSC je napadao, ali ipak nekako romantičari su odoleli i zabeležili nova tri boda. Ispratili smo juče i početak premijer lige. Manchester United je igrao protiv Fulama, rezultat je bio 1-0, ali ono što moram naravno spomenuti jeste da je Fulham zaslužio taj bod i da sigurno nije ispravan rezultat, tačnije nije ispravno to što su ostali bez jednog boda. Ali o tom potom. Danas se nastavlja i Premier Liga, tu je i Francuska, i Španska, i Italijanska, tu je i naša. Krenuli su sve lige sa fudbalom, što za ljubitelje najpopularnijeg sporta na svetu znači mnogo. Stavim, ako završite svojim obavezama kući, klima na 16, pokrite se malo ćebetom, neki hladan napitak, pratite fudbal, ili naravno ako su žene u pitanju, verovatno će gledati malo ko je napredovo, barem što se teretane tiče, kada su fudbaleri u pitanju. Toliko od mene za ovo uključenje, studio.